upravo je na stadionu u Novom Pazaru završena utakmica. Domaćin fudbalski klub Novi Pazar u prvoj utakmici 13. kola slavio je protiv Lučanske Mladosti. Na stadionu je naš Miljan Mimić. Miljane, mogli smo i prethodnih dana da čujemo da je ovo bila utakmica polusezone. Da. Pozdrav tebi se nada i gledaocima Dnevnika. Lepo je rekao Vladimir Gaćinović u najavi da je ovo utakmica polusezone i sve ono što smo videli tokom 90 minuta potvrdilo je taj epitet. Inače, Novi Pazar je rano došao u vođstvo, ali rano ostao bez njega. Ipak u finišu momci Vladimira Gaćinovića stigli su do celog plena. Strelci za Novi Pazar Andrija Majdevac u prvom poluvremenu, nastavku Bojica Nikčević i Nenad Gavrić za goste za 1-1. Negde na isteku druge trećine prvog dela susreta pogodio najbolji strelac ove lige u istoriji Milan Bojović. Sa mnom je štoper Novog Pazara i jedan od onih koji su odigrali svaki minut ove jeseni, Slobodan Drubežić. Slobodane, čestitke, došli ste do osme ovo sezonske pobede, možda započeli novi pobednički niz i prekinuli onu seriju od dva neuspeha u utakmicama sa Crvenom zvezdom i Kolubarom u Lazarevcu, gde niste imali dovoljno ni sreće. Hvala puno, naravno, svim čestitkama i meni je mnogo drago zbog ovog rada i zbog kluba da nastavimo niz tamo gde smo stali. Imali smo 7 pobeda za redom, ja se nadam da ćemo tako da nastavimo i do polusezone, do pauze za polusezone. Iskreno, i ti si očekivao tešku utakmicu, mekan teren, nije vam išao na ruku. Na kraju ispalo je nekako slično, rekao bih, kao u onom duelu sa Kruševačkim Napretkom. U poslednjih 12-13 minuta nagrađen je vaš trud i to što ni jednom niste odustali. Jeste, naravno. Mnogo nam znači što smo se na poluvremenu svi solidarisali da budemo kao tim, da idemo do kraja, da damo 200% svojih mogućnosti i znali smo da će nam se vratiti. Ne možete, znate, kad date 200%, napadate sve, mora kata da se vrati. Tako da sam mnogo srećan i zbog ekipe i zbog šefa. Ova pobjeda je najviše posvećena od strane cijele ekipe njemu, iz nekih privatnih razloga. I tako, pravo da vam kažem, mnogo je lepo sad, posle utakmice, kad se pobedi, idemo kući da odmaramo i trebamo se za sledeću. Opet ste vrlo visoko kotirani, treći ste sa 24 boda. Do kraja ovog prvog kruga, da ga tako nazovem, ostale su utakmice sa Radnikom u Surdulici i Vojvodinom ovde, ali nakon toga nije kraj jeseni, igraćete još 4 utakmice onog drugog kruga, dakle ukupno još 6 mečeva gde ćete se boriti za što bolji bodovni učinak. Surdulica, prvo naredno gostovanje tim kojem gori pod nogama, slično kao što je bilo i večera sa Lučancima. Pa da, naravno, bit će i tamo teška mnoga utakmica. Mi znamo i sami kad god idemo tamo da su mnogo zahtevne i teške utakmice, ali ja verujem i u svoje saigrače i sve da ćemo mi na vreme, kao i danas, da povedemo, da se nećemo pasti, iako nismo dali penal, da ćemo se držati svi do kraja, pa da vidimo. Slobodane, hvala puno, srećno do kraja polusezone, srećnu nastavku i da Novi Pazar ove godine dostigne Evropu koju je iskreno jurio samo jednom u sezoni 2014-15. Nije je dohvatio, sad mnogi ovde na obalama Raške i Ošanice maštaju o tome. Pa znate kako, to su naše ambicije. Mi verujemo svi u to, nema razloga da ne verujemo, igramo dobar fudbal, videli smo da možemo ozbiljne rezultate da napravimo i mi se svi nadamo. Vidjet ćemo kad na kraju se podvuče crta, na kraju sezone gde smo i šta smo, ali mi očekujemo da ćemo da igramo Evropu. Imamo pravo. Pa ćemo da vidimo. A ja bih rekao da imate i kvalitet. Hvala Slobodan Rubežiću. Toliko za gledalce Dnevnika. U 13. kolu Mozart Bet Super Lige Srbije u premijernom duelu ove prvenstvene runde. Novi Pazar 3, Mladost Lučani 1, Novi Pazar je treći na tabeli sa 24 boda. Studio.